sećam se tog momenta, samo te, ono što je najvažnije u svakom momentu da imaš, naravno, ono što je najteže, da imaš svest, da sam sa sobom možeš da iskomuniciraš. Ja se sećam samo tog momenta i tad sad kao vidiš neku veliku nepravdu i sad možeš da praviš scene, da histerišeš, da praviš tehničke, da ja znam, sam pogledala pravo, samo sam pogledala pravo ispred sebe, samo Marija ne prihvati to. Tako je bilo i sa Belgijom. E, to je ono što mislim da je izuzetno vredna stvar i, kao što rekoh, najteža stvar i igrača i trenera i svih ljudi, da u tim nekim momentima pitanja života ili smrti da ostaneš miran i da imaš kapacitet i sposobnost da iskomuniciraš sa sobom. I da imaš, to se zove samokontrola, verujem,